Tako ga isto zapalio se, maša Allah, te barak Allah, čuo predavanje i otišao za jednim šejhom za Ramazan da klanja čitav noć. Ima jedan šejh. Klanja teraviju odmah posle jacije. Jacija, teravija. Na jaciji prouči bekar. Na jaciji bekar. I onda počne i pred sami sehur na 15 minuta 20 kraja sehura. Završi teraviju i dadne ti malo da se okrijepiš vode i jogurta da popiješ par hurmi, staviš u usta i počni post. Taj brat musliman je izdržao dokle izdržao jednik. Do tri, do ovo. Došao u kuću, pale se noge, otekle. On je kao, ja sam sve mezhebe promijenio. Klanio je po šafijsku i po hanefijsku i po malikijsku. On nema čitav nož, kao je samo to radi. Oću ruke, ne može sad ruke gore da ono krv spadne. Otekla sve, cirkulacija stala, nije naviku miski. Kaže, došao u kuću pred sama, kao je Hanuma. Nemoj me ništa pitat. I klepno spava, šta je žena sa njim, nije ga mogla probuditi. Pred akšam ustao su predali. Ja bio četvrtak na večer, to jest petak, onaj, na večer, to jest ujutru, prespavao sabah, džumu i kind, pred akšam se probudio.